Manastiru naše dve drage koleginice iz org tima, koordinatorke volontera, da li im žele da nešto kažu? Pa ja sam njima rekla i danas, ali evo pred publikom, da vam se zahvalim, stvarno dosta ste nam pomogli, kao što je Slobodan rekao, ovaj festival stvarno i Vanja. Ovaj festival stvarno ne bi bio ovo što jeste bez vas, stvarno vam hvala još jednom. Mi smo se danas im onako zahvalili intimno, tortom, imali smo malu proslavu, ali sada želimo i zvanično da im se zahvalimo, pa smo mi za njih spremili i zahvalnice za ovu pomoć koju su nam stvarno ogromnu veliku pružili to u realizaciji i organizaciji ovog festivala. Hoćemo redom da krenemo. Zahvaljujemo se Elisaveti Spasojević. Fotografije koje možete vidjeti na našoj Facebook strani. Hvala. Aplauz za to. Našoj Breni Mileni Milenković. Izvinjava se što nije tu, morala je da ode. Breni ima nastup doma. I da nije višnje svetla, ne bi ovako divno izgledala na ovoj sceni. Ne bi se ni videli. Ja ću iskoristiti priliku još jednom da vam se zahvalim na ogromnoj podršci, jer da nije bilo vas da pratite naš ansambl i ostale četiri predstave koje su bile na našem repertuaru, ne bi bilo ni festivala. Bravo!
pratio i gledao. Aplauz. Svečano zatvaramo naš festival. Hvala vam puno. Vidimo se sljedeće godine. Uživa. Yeah.